jedna veoma zahtevna deonica, ima puno građevinskih radova, 17 propusta, betonskih rigola u kilometrima, betonskih kanala, drenaža, puteva i zamena konstrukcije. Stigli smo u različite faze, su na različitim deonicama, ovo je deo naselja koje se poslednje radi i sad je tu priprema skinuti asfalt na celoj deonici. Ovde je sad priprema za asfaltiranje. Imamo jednu deonicu koja je već spremna za asfalt. Asfalt očekujemo tokom sledeće nedelje da krene u trajanju od 10 dana. Nadamo se da će dinamika koju hoćemo da se ispuni. Imali smo puno problema ovde građevinskih koje smo rešili i sad ovde u naselju dešavaju se i ovde se dešavaju razni problemi koje isto pokušavamo da rešimo i da zađemo u susret meštanima. Postavljamo nove propuste, radimo nove potporne zidove, gledamo da usaglasimo pristupe puteve za njihove kuće i nadam se da ćemo u narednih mesec dana da imamo trasu asfaltiranu i skoro kompletnu.